Predloženi rast plate za 10% ili 40 evra nije prihvatljiv za sindikat. Kažu da na taj način neće biti vraćeno dostojanstvo prosvetnih radnika. Njihov zahtev je da plate porastu za 100 evra ove godine i još po toliko u 2023. i 2024. kako bi jedan nastavnik za nekoliko godina zarađivao više od 700 evra mesečno. Vlada sa druge strane kaže da nema dovoljno novca i da ako prihvati zahteve sindikata, onda će to dovesti do još veće inflacije zbog veće potrošnje koja nije osnovana stvaranjem rasta ekonomije i novih dobara. Ministarstvo obrazovanja traži da se štrajk obustavi i da se deca vrate u školama i obrazovni proces odvija bez problema. Reaguju i deo roditelja koji nemaju rešenja ko da im čuva malu decu zato što obdaništa štrajkuju. Očekuje se da razgovori sindikata i vlade budu nastavljeni u narednim danima sve dok obe strane ne postignu kompromisno rešenje.